Evo nas nazad, divne goste imam, imam više gosti, ovo sam prvi za danas. Jedna dama, ona je Elektra Elit, koja je transrodna umjetnica i brat motorista Nikola Đorđević. Jebo, ti draga, jesi dobro sad? Dobro je, sve super. A kako, šta je, proklizu? Pa izletao mi neki lik, isekao me ja na prednju i motor mi se propne na prednji točak i prevrnem se na glavu. Dobro, draga, dobro. Draga, super. Dobro, ovo vidiš da je bolje da si ostao sa Sanjom Vučić, bio bi u Rotterdam, ne padao s motora. A nije. Bolje ovako. Bolje ovako. Ko zna zašto je ovo dobro. I draga je nastradala. I ona je slomila ruku. I draga je slomila. Da, i ona je slomila šaku. Aj, aj. To je zglob. Da, da. A gdje je sad ovdje ili... A nije, ona je u Beču. Znači, ideš u Beč? Pa da, u petak. Dobro, nemamo puno vremena, ti ideš na snimanje spota. Kome radiš sad? Da, Mileta Kitića. Mile Kitić, normalno. Pozdrav Mileta, brata. Poslije ćemo malo Euroviziju, Zadruzi, svega se dešava. Bolje što si izašao, jel? Bolje. Elektra, reci mi, molim te, prije 13 godina si promijenila pol, iza sebe imaš brak, djecu. Tačno, sve tako. Sve? Sve. Tuto kompleto. Koliko imaš djece? Dvoje djece, čerku Divu, 20 godina i sin 16 godina, zove se Oskar. Super ponos. Oskar, bravo. A reci mi, oni nemaju potrebu, oni su zadovoljni svojim polom sad trenutno. Oni su i prezadovoljni, znači jedino što su moja velika podrška u čitavoj priči. Dobro, koliko se tvoj život razlikuje danas u odnosu na tvoj život nekada kada si bila muškarac? Pa mogu da kažem da sam sad mnogo ispunjenija, sretnija i razmišljam nekako drugačije. Prioriteti su naravno deca. Ja sam se jutro istuširao ženom kupkom i pola sat sam stajao ispred ormara, nisam znao šta ću obući. Znači ti imaš predispozicije? Imam, misliš da bi ja mogao? Pa nikad se ne. Grudi su mi tu razgažena, dvojkica. Malo epilacija i to je to. Malo, to je to. Može. Elektra, poslije ću pogledati jedan tvoj spot. A ti si bio u tom spotu, sarađivali ste vas dvoje. U svim spotovima. U svim? Da. Imaš nešto narod dok smo razgovarali. Tri nova spota dolazi. Tri nova dolaze iz Sarajeva, čitava kompanija iz Sarajeva. Mediko Arpino, Denik, Ludilo mozga će da bude, tako da spremite se, polećemo. Ne sumnja. Kako je u Zadruzi? Ko ti je favorit? U Zadruzi Mišel, hajde. Jel me sve zašao? Majke, ja sam s njim baš dobro bio. Mišel, Čorba, Kristi. Dobro, i od njih trojice je Mišel. Pa Mišel. Mišel ili Čorba. Jel se pomirio s Minom? Bio sam na putu, ne znam. E, pa nisam ja propratio. I ti ovo voziš me da evo škada ga. Lutao malo. Dobro, jel te zvala Sanja? Sanja, kad sam pao s motora? Da. Nije. Možda nije dao na Italijan. A, ne dao Italijan? Pa. A on isto malo transrodan. U stvari, ja mislim da ona Eurovizija postoji da provališ ko je muško, ko žensko. Pa nije poenta u tome, poenta je taj show showa, on je to uradio kako je uradio. Ja tipujem na naše devojke da su bile bolje 10 puta. A mislim, ne znam, ja to isto nisam gledao. A ili vama malo to, nemam pojma, nekako fake mi je sve. Sad ti go došao sa štiklom, nešto razguljen, šatro nisam povukao. U Holandiji nisam povukao. Tamo 10 grama je normalno za kućnu upotrebu. Ali nekako, onda onaj crni krivo, malo mi ono fall, Freddie Mercury, a on bi volio naš. Freddie je Freddie, ti si, on je budala, a ovaj mi je nekako, a? Nije mi to. Maco, znaš kad, tek će da bude... Poslije tebe je potop. Da. Sanja, poslije tebe je potop, a? Nema više ukusa. Nema ukusa, ali definitivno dečko koji je na mestu, koji je prvi čestito Sanji kad je ušlo u finale, ja tako. Jeste, ja sam čestito, poželeo sreću. Ipak to je neki red posle 2,5 godine provedene. 2,5 godine ste bili zajedno? Poživjeli zajedno. Živjeli ste zajedno? I kad spao s motora nije te zvala? Nije. Možda i ne zna. Aj. Možda ne zna, otkud zna. Možda ne zna. Znači ja kasnije. Ona ne možeš doći do nje. Šta ti misliš o Euroviziji? Eurovizija, kad ja budem išla, mi pobeđujemo, to je definitivno. A to ne sumnjam. To ne sumnjaš, tako? Ne. Imam jako puno, stvarno, inbox poruka, zezanje i tako, definitivno Elektra Elite za Euroviziju i tako. Ja nudim nešto malo drugačije. Devojke su napravile lom, čitav svet znade Loko Loko, a od ove italijanske pesme, ja ne znam da li neko zna dve reči, te pobedičke pesme. Ja nisam čuo, kako ideš? Nemam pojma.
Tako da... Ti ne sušaš više, ti ne ideš ni u Italiju. Ubile su, devojke su ubile, sve tri. Malo je taj bio kao stage performance, garderoba nije baš bila okej, ali okej. Reci mi koliko inače traje tranzicija to za transrodnu osobu koju žive? Ne postoje pravila. Naprimjer, u Brazilu sada počinju već roditelji da vode decu, pošto je tamo svaka druga je trans, jel da, u Brazilu. Počinju već od 6-8 godine na te prve terapije da ide, kad se primijeti da je dete feminizirano ili tako nešto. Kod nas je to bila tabu tema, jer kod nas je ono, znaš, najveći ponos bilo kad dobije otac muško, duško. I onda, a pucao tako, sam kad se rodio. Ja. Puca se kad se rodi i tako to. Međutim, ja sam imala tu sreću veliku, stvarno da imam veliku podršku od familije. Ja sam potkovana sama sa sobom finansijski. Ne očekujem od nikoga ništa i sve ovo je jako skupo. Znači, ta tranzicija, ti ako ćeš da ideš preko države, to traje strašno. Vreme. To država plaća, jel? U Švajcarskoj je sve plaćeno, da. A kod nas ovdje isto je... Da, samo što ideš 2 godine psihologija, pa da li si prošao taj ispit, nisi prošao ispit, itd. Ali džaba je, jel? Ko hoće, može da ono, samo što ima malo veći... Ima veće, pa to je čisto zbog psihologije čoveka, posle zbog glave, da li će da ostane pravi zdrav. A, dobro. Bito je da se ovo za djecu skuplja SMS materiju, jeval ovo, ne, vezi, ajde, mislim, ko je tvoja bivša žena, kako ona reaguje? Jeste drugarice? Mnogo, velike drugarice. Čuli smo se, jutro smo se čule. I roditelji, djeci, sve normalno. Pa čak i njen otac, evo, nismo se dugo vremena vidjeli, bio je pre neki dan, su bili na kafi kod mene ovdje u kući u Beogradu. I mi ne pričamo na tu temu. Neke stvari kad se dese, znači život ide dalje. Mi imamo fenomenalne 2 djece. Ona gradi svoju karijeru, ja gradim svoju karijeru. Mislim, to tako i treba da bude. Sad to kod nas možda neko shvata, neko ne shvata, ali neko ne shvata i ne treba da shvata. Ja nikoga ne teram na ništa. Dobro. Imaš ti neke predrasude si imao kad te zvala u spot? Kako ste se upoznali? Pa, jako čudno je to bilo. Zvao me neki drugar za spot, vamo tamo, i ja rekao, ajde, hoću naš, da snijemo. I tamo smo se upoznali, onda sam upoznao još neke momke. Tako je onda krenula i zadruga. Aha. Da. Pa da nije bilo spota, ne bi bilo zadruge. Ozbiljno? Tako je. Da. Tako je krenulo. Ja sam ga terala. Da. A ti, možemo li tebe vidjeti unutra? U zadrugi? Na jedno večer, da. Kao gost? Nešto da otpevam gost, tako to da... A ovo ne bi ulazilo, nemaš kad? Ne pada mi napad. Koliko je to para? Mnogo košta. Odakle ima Elektra, Elite? Pa eto, jednostavno tako to od početka, tako nešto bilo, onako mi ima malo grublje, jače. Mada mislim da... Znaš što je najbitnije? Da sam ja izgradila to ime i preko, u Švajcarskoj, gde svi znaju da se bavim prostitucijom. I ovdje što se tiče muzičke karijere. I mi to fenomenalno radimo. Evo, pesma nam je izašla pred 2 nedelje. 1.700.000, 1.800.000 pregleda. Jesi još baviš prostituciju, mislim, zarađuješ od... U Švajcarskoj? Da. Ja sam registrirana prostitutka i sad dok sam ovdje u Beogradu, ja imam moju platu od Švajcarske. Znači, registrirana prostitutka, sve ti je plaćeno. A šta misliš, kad će kod nas to legalizovati? Mislim, zbog znanstva i zbog svega. Pa znaš kako, ja mislim, pre ulaska u Europsku uniju to mora da bude rešeno. Znači, to je u pitanju, mislim, neki maks godinu dana. Ja bi da što prije onda uđem u Europsku uniju. Pa ne, znaš kako... Mislim, foliramo se stalno nešto, prostitucije na svakom čošku, svi se... Prostitucije na svakom čošku, a svi idu kod prostitutke. A svi idu kod prostitutke. To jeste pojem. Bezbroj, ja. Da. Jesmo li ono, šta je onda, koja razlika jesmo mi onda, geografski jesmo u Evropi, a mentalno? Pa znaš kako, ja mislim da ne postoji inteligentnija nacija nego što smo mi Balkanci. Stvarno, samo problem kod nas je taj što volimo da se mnogo precenjujemo. Sve je naše, sve smo mi izmislili, ali kapacitet mozga kao čoveka, ja mislim da nas nema u svetu. Šta ti misliš? Da li si ti za legalizaciju prostitucije? Naravno da. Pa što da ne, realno. To je moja stvar, čime ću ja da se bavim, pa zar ne? Pa da, ali svakako, mislim, znaš, i sam po klubovima, sve rade za lovu, ko ludi svi. Da se ne laže, udaraju se svi ko ludi. Realno, to je njihova stvar, šta će oni da raditi? Ma normalno, ali to mislim, trebaš imati, koliko Švajcarska, znaš te podatke, koliko na godišnjem nivou uzme para od... Ja ću da ti kažem, u Srbiji postoji neki preračun i da se uzima negde sada, postoji to sad droga, vezana usko za prostituciju i te stvari, priča se oko 180 miliona eura na godišnjoj bazi. Da li ti si svestan kolike su to pare?
Da li ste svestan koliko mi možemo da izgradimo drugih stvari za te pare? A sve te prostitutke bile bi zaštićene zdravstveno, socijalno i tako dalje. Zdravstveno je možda najbitnije. Sad kondilonka, kornjačice, jebovac, imaju bolešću, niko zove rak grlića, materice, djeca se jašu, ne znaju, nemaju pojma, abortusa milion. Baš smo, a to je... Pa nam fale aparati, umjesto tih para što mogu da se zaradi, ja kažem, ja sam veliki poštovalac inače ove vlasti trenutno, ja to nikad nisam ni krila. I mislim da to jako dobro radi, da će, mislim, kroz... Da ćemo vrlo brzo doći. Ja mislim do kraja sljedeće godine i istopolne zajednice i, kako se zove ovo, i što se tiče zakona o prostituciji. Ne dekriminalizaciji, nego prostituciji, zato to su dve različite stvari. Da, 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 da. Da. Dobro. Tu sam ja, kad zatrebam, eto me. Ti tu dolaziš. Ma dobro, ja ću da budem u skupštini u to vreme. Ili profitabilno, jesu, radi, molim. Preko? Da, da. Bože, pa ne bi bila to ko sam da nije profitabilna. Ja svaki dan kad se probudim, kad idem radim, ja ljubim ulicu tamo gde radim. Ulicu, ja imam svoj salon, imam devojke nekolike koje ja iznajmljujem sobe. Jesi madam? Pa ne, ljudi me tako, hoće da me ispljuju da sam ja madam i tako to. Ja sam madam sama... Sebi? Sama sebi, bukvalno tako. Ali imam dosta drugarica koje ima iznajmljujem sobe, tako da uživaju svi. Dobro, onaj, kolika je cijena, pošto je sad, recimo, neko draje... Slušaj, pa imaš ti sad ova bugarke, rumunke, pričam sad o devojkama. Devojkama, one su malo napravile tu pometnju što se tiče cena, kod njih ti je sad... Malo spustile, evo. Pa da, to je za njih... Korona, kriza. Pa ne, zbog toga, to je za njih jackpot. One su, na primjer, oko 150 franaka po satu. Sam poskuplo, to bi imao pomanje, ja znam. Pa imaš ti, znači, kad je možda mukica da nađeš jeftinije. Ja sam stvorila to što sam stvorila iza sebe, kod mene ne možeš kafu da popiješ ispod 500 euro. Znači, računaj, znači, seks sa mnom ti je 800-900 hiljada franaka. Ne mogu zafrkavati. Ne znam, kolika ti je plata? Ma, meni se ne bi digao kad bi nešto... Jeli? Šta je za te pare? Ima li nešto? Daj, recimo sad ovi mladi, danas, sutra kad se legalizuju, kad se mlade budu prijavljivali, daj mi neki savjet. Kako da one naplate toliki iznos? Pa mora da postoji neki... Ne ima neka škola, recimo, za prostitutke. Ne, škola, ali postoji workshop. Pa pazi, znaš šta je razlika? Slušaj, da li radiš ovo, ti... Nikola. Nikola, veruj mi, Nikola zna vrlo bolje nego ja neke stvari ovdje. Nikola, znači, Nikola. Postoje devojke... Izvini, kako si mi tačno postoje pitanje sada? Postoji li škola, neka radionica, neki workshop? To je problem. Postoje devojke koje rade za makroje i tu ne postoji škola, pošto su one definitivno ugnjetavane da se sve pare njima ostavljaju. To je većinom rade devojke romske veroispovesti, jer one već umeđu vremenu imaju decu sa svim tim ljudima i, kontaš me, ta deca su kod muževe familije, tako da su one primorane da rade. To je sad pričam za te ljude. Onda imaš sad Brazilijanke koje ne rade za nikoga, ja koja ne radim za nikoga i ostale stvari. Iz Brazila uglavnom ne rade ni za koga, jel? Ne, Brazilke ne rade, transevi tek ne rade za nikoga. Je li teško handlovati klijente kad si ono freelancer? Ja imam jako puno stalno... Pazi, ja sam znači sad u Švajcarskoj 21 godinu. Imam jako puno stalnih mušterija. Znači, ne samo što se tiče seksa, nego to su jednostavno znači, ljudi koji dolaze da pričaju sa mnom i da idemo negdje i tako. Pa ja, ljudi imaju, ti znači kao terapeut negdje dođe. A sad dođe. Ide ovako. Sad ide, ja tako sam te radi, bravo. Koliko ću ja sad ovo što smo se ispričali? Pa inače, da je neko drugi bio, ajde, danas ću da biću fina, biću fina. E, molim te, nemoj, inače smo mi, tek smo počeli. Tek ste počeli, ja. I rači sam ovo predsjednik kredito, prezaduženje. E, viš, kad si rekao kredit, inače, od bogataša nikad ne očekuju velike pare, nego od običnog smrtnika čoveka koji radi u fabrici. Ja sam imala par radnika koji su digli kredite da bi mene mogli da plate. Bravo. Oženjeni ljudi. Oženjeni, normalno. Pa, samo oženjeni i dolaze. Eto, vidiš, i on kaže. Ništa, evo, vidjela, kamerman je već predao zahtjev. On je već predao zahtjev. A tu je... Nikola, gigante, gdje mi reci, čime se sad baviš? Samo spotovi, lagano, voziš motore, se više niješ voz motore. Hoću. Evo, već ga popravljamo i u nove pobjede. Bravo, čime se baviš, kako si ti ono? E, pa tu ono, po klubovima, znaš, ono moja Raducka, malo po klubovima, još nešto sa strane i sad ću opet da krenem ovo obezbeđenje, ali konta mi preko malo da... Možda švinca, a što ima ovo...
Do mene. Malo kakve gospođa, fino to. Malo prije čitam evo da postoje ono ljudi koji plaćaju da im napravi svaki dijete i ovo. Mi imam baš jednog prijatelja iz Beča, talan da ga pozdravim za pozdrav za Darka. Pa imamo, on gore drži neke isto kladionice, ono, pa smo i to krenuli i tako. Bravo, bravo, budu sjetite se. Pa da, ono, online i to. Online. Čuo što ti kaže čovjek, sjeti se i njega, nemoj da ono kao da, da. Sjetite se i mene i ja iz Samo ti mene zove, ja ću da ga opominjem. Molim te, ti mi završi to. E, otkud Elektra Elit? Kako ti je došlo to? Elektra kao Elektra, Elita, elitna prostitutka i to je to. Samo Elita. Šta si sad očekivao od nekog? Ne. Istetovirat ćete preko leđa. Obavezno. Aj. A šta znači da se velika gospođetina? Šta to znači? Mogu a inače to gospođetina, to je reč koja... Koje... Sad slušaj, ta reč gospođetina to jako puno koriste sad inače u Srbiji. Da, u Srbiji. Svi nešto. To je reč koju sam ja donela u Beograd na mom prvom intervju. Znači, Kosta, to je bila iz Kurira, Ljilja me je radila. Mm-hmm. I ja kažem, ja sam jedna velika gospođetina sa sela koja voli da nosi Versace. To je upravo moj prvi intervju bio. I tako je to ostalo gospođetine i sad su ono sve gospođetine, neka su sve da su žive i zdrave, ali... Znaš kao, ok, Nikola me zna dugo vremena. Ja sam neko ko... Ja nisam sujetna i jako sam lojalna kao drug. Mislim da mi je to najjača moja snaga, lojalnost. Jeste, jeste. Da. Elektra je baš prijatelj. Da. Znači, drugi u rat, u rat. Je li bilo šta između vas? Nije. Pa i da je bilo, ne bi ti rekla. Ali eto, on kaže nije bilo. Nije. Znači, nije bilo. Znači, nije. Ništa više od prijateljstva. Da. Večerali smo, malkice. Šta ste? Večerali. Večerali? Ma da. Crno za grije, bijelo za smijeh, neka čaša vina. Ne, on ne pije, on dobro, samo piletinu korobu. Ovo, sljedeći put zove ti imeni. Samo piletinu. Samo piletinu. Da. I, ajmo pogledat spot da vidimo jedno i drugo. Da se gazimo. Ma, no, da se gazimo. Da. Normalno. Gazi me, sreć. Da se gazimo ili bebebe, šta ste pustili? Šta, evo ne znam, nešto će pustiti. Ušto sam dobro u kadru, jebote. Ajde. Može.